Štivo iz reči svemogućeg Boga. Božja pojava i delo. Hristove izjave na početku. Poglavlje 15. Božja pojava se već ukazala u svim crkvama. To je duh koji govori. On je oganj što besni, nosi veličanstvo i sudi. On je sin čovečiji, obučen u odeždu koja mu visi do nogu i opasan zlatnim pojasom oko prsiju. Glava i kosa su mu bile bele kao vuna, a oči kao užareni oganj. Noge su mu kao blistava bronza kaljena u peći, a glas kao huk mnogih voda. U desnoj ruci drži 7 zvezda, u ustima mač dvosekli, a lice mu sija kao kad sunce sija punom snagom. O sinu čovečijem je posvedočeno, a i sam Bog je javno otkriven. Slava se Božja pojavila, blistajući silovito kao žarko sunce. Njegovo slavno lice plamti blistavom svetlošću, čije se oči usuđuju da mu se odupru. Otpor vodi u smrt. Ne pokazuje se ni malo milosti ni za šta što misliš u svom srcu, ni za jednu reč koju izgovoriš, ni za jedno delo koje počiniš. Svi ćete shvatiti i uvideti šta ste dobili. Ništa sem moga suda. Mogu li da podnesem kad se ne trudite da jedete i pijete moje reči, već samovoljno prekidate i razarate ono što gradim? Prema takvima neću biti blag. Bude li se vaše ponašanje još više iskvarilo, oganj će vas progutati. Svemogući Bog se ispoljava u duhovnom telu, bez iole krvi i mesa, od glave do pete. On nadilazi vaseljenu i svet, sedi na slavnom prestolu 3. neba i nad svime vlada. Vaseljena i sve stvoreno u mojim su rukama. Kako kažem, tako će i biti. Kako naložim, tako će i biti. Sotona je pod mojim nogama, u ponoru bezdana. Kad pustim svoj glas, nebo i zemlja će zamreti i pretvoriti se u ništavilo. Sve će biti obnovljeno. To je doista prava i nepromenljiva istina. Savladao sam svet, kao i sve zlikovce. Sedim ovde i govorim vam, a svi koji imaju uši neka slušaju i svi koji su živi neka prihvate. Dani će se okončati, sve na ovom svetu nestaće i sve će se iznova roditi. Upamtite ovo, ne zaboravite, tu ne možete biti nemarni. Nebo i zemlja će proći, ali će moje reči ostati. Još jednom vas opominjem, ne bežite uzalud. Prenite se, okrenite se i obala je na dohvat ruke. Već sam se pojavio među vama i pojavio se moj glas. Moj glas se pojavio pred vama. Svaki dan vas licem u lice susreće i svakim je danom svež i nov. Ti vidiš mene i ja vidim tebe. Stalno ti se obraćam, stojimo licem u lice. Ipak me odbijaš, a ne spoznaješ me. Ovce moje mogu da čuju moj glas, a vi ipak oklevate. Oklevate. Srce vam je odrvenilo, Sotona vas je zaslepio i ne možete da vidite moj veličanstveni lik
Kako ste samo jadni, kako ste bedni. 7 duhova pred mojim prestolom poslato je u sve krajeve sveta, a odaslaću svog glasnika da govori crkvama. Ja sam pravedan i veran. Ja sam Bog koji istražuje najdublje delove čovekovog srca. Sveti Duh govori crkvama, a moje reči izlaze iz utrobe Sina moga. Svi oni koji imaju uši, neka ih čuju. Svi koji žive, neka ih prihvate. Samo ih jedite i pijte i ne sumnjajte. Svi koji se pokore i poslušaju moje reči, primit će velike blagoslove. Svi oni koji iskreno traže moj lik, zasigurno će zadobiti novo svetlo, novo prosvećenje i nove uvide. Sve će biti sveže i novo. Moje će ti se reči u svakom trenutku pojaviti i otvoriti oči tvog duha, kako bi video sve tajne duhovnog carstva. Carstvo je među ljudima. Zakorači u utočište i sve blagodati i blagoslovi bit će uz tebe. Glad i kuga neće moći da te dotaknu, a vukovi i zmije, tigrovi i leopardi neće moći da ti naude. Poći ćeš sa mnom, hodat ćeš sa mnom i sa mnom ćeš zakoračiti u slavu. Svemogući Bog, njegovo veličanstveno telo pojavljuje se javno, a sveto duhovno telo se uzdiže i on je sam potpuni Bog. I zemaljsko i telesno je izmenjeno, a njegovo preobraženje na gori jeste lik Božji. Na vrhu glave nosi zlatnu krunu, haljina mu je sasvim bela, opasan je zlatnim pojasom oko prsiju, a svet i sve stvari su mu pod nogama. Oči su mu kao užareni oganj, u ustima drži mač dvosekli i u desnoj ruci 7 zvezda. Put do carstva je neizmerno svetao, a njegova slava se uzdiže i blista. Planine su radosne i voda nasmejana, a sunce, mesec i zvezde se okreću u svom uređenom rasporedu, pozdravljajući jedinstvenog, pravog Boga, čiji pobedonosni povratak najavljuje završetak njegovog plana upravljanja u trajanju od 6000 godina. Svi poskočite i zaigrajte od sreće, uskliknite. Svemogući Bog sedi na svom slavnom prestolu. Zapevajte. Pobednički barjak svemogućeg podignut je visoko na predivnoj, veličanstvenoj gori Sion. Sve zemlje kliču, svi narodi pevaju. Gora Sion se radosno smeje, a slava Božja se uzdigla. Nisam ni sanjao da ću videti Božji lik, ali danas sam ga video. Licem u lice sa njim svaki dan. Ogolio sam srce pred njim. On obilato pruža hranu i piće. Život, reči, dela, misli, ideje, njegova veličanstvena svetlost ih sve prosvetljuje. On nas vodi na svakom koraku puta, a njegov sud odmah stiže svako buntovno srce. Jesti, boraviti zajedno i živeti zajedno sa Bogom, biti zajedno sa njim, hodati zajedno, uživati zajedno,
sticati slavu i blagoslove zajedno, deliti carstvo sa njim i postojati zajedno u carstvu. O, kakvog li zadovoljstva! O, kako je to divno! Svakodnevno smo licem u lice sa njim. Pričamo sa njim svaki dan. Stalno razgovaramo i svakodnevno dobijamo nova prosvećenja i nove uvide. Naše duhovne oči su otvorene i sve vidimo. Sve tajne duha su nam otkrivene. Sveti život je zaista bezbrižan. Trčite brzo, ne zaustavljajte se i neprestano napredujte. Pred nama je još čudesniji život. Ne zadovoljavajte se samo slatkim ukusom. Tragajte neprestano kako biste zakoračili u Boga. On je sveobuhvatan, izdašan i prepun raznih stvari koje nam nedostaju. Sarađujte proaktivno. Zakoračite u njega i više ništa neće biti isto. Naši životi će biti uzvišeni i ni jedan čovjek, pitanje ili stvar neće moći da nas ometu. Uzdizanje, uzdizanje, istinsko uzdizanje. Uzdignuti život Božji nalazi se iznutra i sve je postalo tako opušteno. Uzdižemo se iznad sveta i ovozemaljskih stvari, ne osjećajući nikakvu privrženost muževima niti deci. Nadilazimo ograničavanje od strane bolesti i okruženja. Sotona se ne usuđuje da nas ometa. Potpuno nadilazimo sve katastrofe. Time omogućavamo Bogu da preuzme carstvo. Gazimo Sotonu, svedočimo za crkvu i potpuno razotkrivamo grozno lice Sotone. Izgradnja crkve je u Hristu, a slavno telo je uskrslo. Ovo je život u uznesenju.